Poštovani youtuberi i subscriberi, evo da zaokružimo u sedmicu jednim novim videom i da se vratim na svoju, da kažem, specijalnost vežbe. U ovom videu ću posebno se zahvaliti i pohvaliti mog velikog prijatelja Nešu Brču iz Jagodine, koji pravi gravitacione čizme. Znači, čovjek je imao problema sa telom, znači imao je diskus herniju, sad tačno kako da li biše, L4, L5, S1, na 2-3 mjesta i uspio je eto, tim gravitacijnim čizmama da to te diskove vrati u kičmeni kanal i da se oporavi. Eto, kažem, dragi prijatelji, ja sam rešio te neke svoje probleme, ja sam snimao puno to, o tome. Najviše kritika i nedoumica izazvale su moje vežbe, one trbušni sklekovi čuvenog svetskog rekordera Miodraga Stojanovića Gide. Ljudi, ja sam se oduševio kad sam vidio taj film i ufiksirao sam, a to može da im pomogne ta vežba i meni je to pomoglo. Imam još dosta nekih nalaza od vrhunskih nekih još doktora, što još nisam pokazao i od, vidjet ćete, vrhunskih neurologa, znači malo da pojasnim, to je zaista onako specifična bolest diskus hernije, neispitana, čak i doktori nisu načisto da li je radikulopatija, da li je diskus hernije, da li je prolaps, šta je. Znači, snimit ću posebno video o tome. Znači, ali čisto sam kontaktirao Nešu Brču, u stvari preko YouTube-a smo se povezali. Htio sam još da stanje popravim, da ojačam još više kičmu, istezanje, šta ja znam i tako dalje. I taj prijatelj Nešo Brča mi je napravio čizme, znači on to sam pravi. On je kontaktirao nekog vrhunskog doktora iz Australije, Roberta Lockharta, koji je lečio pacijente tim antigravitacijnim ili gravitacijnim čizmama, a 40 godina uspješno, i pitao ga na engleskom, Neša inače zna dosta jezika i čovjek je majstor nekoliko zanata, odličan majstor i divan čovjek, nežan, fin, dobar komšija, svi ga hvale, voli da pomogne. Znači, čovjek nije doktor, ali je ušao isto kao i ja, sličnu problematiku. Doduše, nije imao baš toliko problema sa telom kao ja, ali ima želju da pomogne, zna i o zdravoj hrani. Divan čovjek, zaista, pozdrav, veliki pozdrav Nešo za tebe, od Saše Nikolića. E, i ovaj, eto, ja rekao, ajde da kupim, ajde probam, ljudi, svako iskustvo je korisno. Ajde vidimo šta nudi ovaj, šta nudi. Znači, ali treba ipak svaki čovjek da vidi da li mu to odgovara. Nije ovo za svakoga. Ovo višćanje na plačke, to ne bi smjeli, ko ima problema sa pritiskom, ne znam, operi su uvo, nema buknu, ne znam, ko ima problema sa kolenom dole, sa nogom ukrištenja. Ljudi, prvo treba slijediti moj lični savjet. Znači, obično se javio nešto ti koji dižu tegove, pa nema kičma ga zezni to. Ali, ima ljudi, mnogi koji ukrištenja iz globova, otekla noga, to boli, pa koleno, ne smije odmah da se kači gore. Zašto? Zato kad visi na opačke, najveće će opterećenje, baš da bude tu da su mu ukrištenja tetiva, nerava i u kolenu, to će da boli, tek će da mu se pojača bol. Znači, prvo bi tijelo malo da se sredi, da se namesti, ima tamo vežbica ili da ode kod kiropraktičara, da namesti to, da otkloni ta ukrištenja, da se nervi smira, da prestane malo bol, da se noga malo poravi, vežbice i tako dalje. Kad se malo sredi stanje sa nogama, tek onda može da se visi. Jer na nogama je najveće opterećenje, vidjet ćete sad kad radim. To je to. Inače, Nešo Brča dosta je napredovao, kao i ja u vežbama. Znači, počeo je, znači, da kažem od početka, naučio je da pravi čizme i meni je napravio davno. Kažem, jedno vrijeme sam vežbao, pa sam napravio pauzu. Zašto? Zato što su mi se nekako suđeri malo pojedu se od ovog gvožđa. Ovo sam ja malo korigovao. Mislim, Nešo sad je ukapirao, pa fiksira ove suđere i neće da se pomeraju. Ja sam vežbao, ono nisu bili fiksirani i pojedu se brzo, ja ono uvijao se tamo i stao mi nešto dva puta, rekao, znaš šta, nađem ja tamo, rekao, tata, daj da vidimo neki stari tepih, zaštitio sam, znači, pregradio sam ih tepihom, zalepio lepkom, pa onda suđer, znači, da se manje haba, zato što ovaj tvrdi tepih čuva suđer. I to je neka moja, da kažem, adaptacija Nešovih gravitacijnih čizama. Inače, naručio sam ih sa ovim šrafovima, zašto? Sigurnije, kad ga zašrafim, nema šanse da se ošrafi. Mada ima i zakačke, i ono isto kaže Nešo, sigurno on garantuje. Sigurno proba on uvek i sa velikim težinama, tegovima i to. I ono je, ali kaže, ali reko Nešo, daj ti meni ipak sa šrafovima. Sad što vidite. Idemo demonstracija. Znači, lepo, fino. Dve gravitacijne čizme. Fino, idemo se. Sad sam ja ovako, što kaže, malo hladnije, preko vonih čarapa. Tako mi gore. Znači, ošrafim. Provučemo nogu tu. Jednu. Ova. Tako. Odlično, zašrafim. To je to.
Nema to kud. Jel druga? Naravno, nije sremota nositi dolji veš. Kada je hladno, ovo je čovjek čuva zdravlje nego da mu ustada prostata. Radi se to o junaštvu. E, kome malo slabiji imunitet, mora se čuva. Ko se čuva i Boga čuva, što kaže naša narodna poslovica. Ljudi, u narodnim poslovicama je vrhunska mudrost. Što kaže vekovima, s kolena na koleno, prenošena. E, to je to, drugari. E, nema kud, to je to. E, za početak, ja uvek volim da uradim, znači, ima ja divnu vežbu ovu na vratilu, što sam sam, ovaj, da kažem, smislio to malo da se ovaj, kako kad njiše nogama, to prvo uradim ja. Mislim, ovo je, ali kažem, moja neka adaptacija vežbanja. Šta hoću da radim? Iz više smerova. Prvo visim na rukama, pa nogama, pa vratim. Kompletno da kičmu zategnem u full. E, uradim na kofinu. Ovo mi je, vidjet ćete zašto, posle ovaj pojas, kad sam bio mali, zeleni pojas u karateu. E, znači, sa rukavicama visim. Zašto? Zato da mi se, da ne zatežu prsti, da ne bože ne iskoči zglob prstima i manje boli. E, malo vidite kako radim. Znači, malo kao da šetam nogama, zašto? Da diše kičma, krstači deo, kad ide levo deo napred, ono, jedna noga, druga, tako to lepo u krstačnom delu razrade se ti ovaj mišići, to očusne. E, idemo sad. Ovo, e, gledajte. Nešto je sad uvežba, svakamu čast, on ima sistem, odmah se uhvati gore, ali ajde, neću se praviti tu. Sportista, polako, znači, namesti ovako stolice, lakše sa stolica. E, jedna pa druga. Vidite, nekako meni, drugog od mog oca, majstor, to probili smo tu, vidite, ovaj, pratilo, kroz zid. Ima i da se naruču Top Shopu, tamo oni štafovi, ima nešto, pravi isto i stalke, ove za vratilo, kompletno u sobu, sve ono montirate, kako, ko, e, i šta radimo? Znači, držim se čvrsto i polako penjem se polako, penjem se i da se nakačim, opala, tak, jedan druga, opsak, e, ovo je, kao Tarzan u džungli, držim se za pojas, malo pomognem sebi, opa. I šta, ljudi, no jeste malo u početku stresno, upaši se čovjek na opački, joo, da će drži ove, kako se čizme ove, da će da ne bože pa da se otkači, ma nema šanse, nešto to provjerava. 20 kg tegovi, oni ne znam koliko ima 20 kg, znači za 110 kg osoba, proverava čovjek, što kaže, garantuje. Naravno, ljudi, ko ne veruje, ko sumnja, nije siguran, ne treba ništa da radi. Samo ono kako osjećate, kako vam duša, što kaže, govori, to uradite. Eto, to je, to vam je istina. To je to, e, šta može? Može, recimo, ste rušnjaci, nešto, kaže, tako malo, možete rušnjaci, ali ova, posebno ova vežba je toga. Znači, malo njihanje, i šta, malo zadnjicu gori, evo, hop. Pa vratiš. Znači šta, taj lumbo sakralni deo, tu. Tu je najgore. Tu obično bude problemčić. E, recimo. E, to bi, recimo, to su neke, da kažem, lagane. Međutim, ja sam, hvala Bogu, rešio, ja nemam nikakvih problema sa diskovima i tako dalje. I ja volim da radim ovako. Znači, ja ovo mogu. To ne bi smjeli oni koji imaju. Znači, uvrtanje nikako. Ko ima problema sa diskovima, uklještenje, diskusijenje, stavljena, ne bi trebalo ovo levo-desno, ali meni nešto odgovara, ja volim to, te što kaže žile, kad ojače, kad se to uprede na sve, svaku stranu, meni čisto, kako da kažem, meni to, baš onako mi sve zategne. Malo njihanja tamo vamo, dobro, ne mora to dugo. I penjamo se gore, kod Tarzan, ups, cak, i polako si idemo, cak, cak, e, šta radimo sad? E, sad sam ja mislio, ajde, bio sam znači, na rukama pa nogama i još jednom ga vratim na svaki slučaj. E, hoće nekad u preponi, e, malo no, da mi tu nešto malo uštine. I jedno dok ja ovako radim, to se lepo. I to je to. E sad, što kaže moj prijatelj Nešo, ne valja baš odmah sad ići na neki posao, nego malo se odmoriš, zato što se krv slila u mozak. Malo čisto, malo da se, ovaj, što kaže, to sve normalizuje. Malo se kleči. A ima jedna odlična vežba, to je mislim nešto je pokazivao, mada mi je pokazio moj prijatelj. Dao mi još 2003. neki moj prijatelj fizioterapeut, Peđa Vujović iz Čačka, on je inače teolog.
Kaže, mače leđa, uraditi. Kako? Znači, onako li jeste? Pa, što kaže? Istrči. Znači, izviješ? To, čisto malo, radi fleksibilnosti. Leđa. Volim to da uradim, to je lagana vežbica. Što je to? Malo nekoliko, šta znam, minut. Malo više. I, to je to, dragi prijatelji. Znači, kome odgovara, odgovara. Svako mora da poznaje svoje telo, što kaže, išao sam, na gde sam sve bio ljudi, samo što me voda nije nosila. I kaže mi neki čovjek, tamo neki travar bio, neke čajek. Neš kaže, ko je najbolji lekar? Ko? Ti. Svako za sebe. Kako? Pa čoveče, tebe Bog stvorio, ti imaš svoj osjećaj, ti najbolje znaš šta osjećaš, šta smiješ, šta ne smiješ. Znači, čujete od ovoga, od onoga, pomolite se Bogu šta ti uradi, kada razmišljaš, uđeš što kaže, dobiješ osjećaj, šta ti odgovara, čija ti priča odgovara, koji doktor, kod koga osjećaš ljubav da te razume, da te poštuje. Ljudi, pomenuh u prethodnom nekom videu monaha Arsenija Jovanovića. Taj čovjek isto bio mlad, bio pun energije, pun, šta znam, sve je htio da proba. I veliko iskustvo stekao i dolaze zaista omladina, nažalost, razorena mentalno, i šta znam, narkomani i svaka ih porodice. To su deca, verovatno, bogataša koji nisu davali, što kaže, osim novca. Treba ljubavi dati ljudi, mislim, i deci, naravno, i ja sam prosto radnik, ja volim decu. I šta? Kao on sad ima tamo neke prijateljice, neke doktorke, psihijatrice, što su psihijatri, to? I kaže, ne znam, kaže, pa kako, ne znam, kako ti imaš uspeha dolaziti, ne znam, tomu Arsenju, što je nam čovjek sa ono, ima iskustva, razume te narkome, drži predavanje, on se osjeća kao među svojima, zato što ih razume, čovjek prošao to, dobio i blago da ti dar i ume da ih izvuče iz čamotinje, ljudi propevaju. I ovaj kaže, kako ti, pa kaže, kako, draga sestro, draga doktorka, prijateljska, treba imati ljubavi. Ako ti za njim pričaš tamo ono, kao slučaj, kažite, kako se osjećate, kaže, ko radi sa ljudima, mora da ima ljubavi, da je povijek. Ljubav ljudi isceljuje, Bog i ljubav. Nije, ne isceljuje znanje. Ima neke tehnike, da ne može. A čovječ, ako ti nemaš ljubavi, da pomogneš, da uđeš u suštinu, da zaista do kraja, da se ne predaš, kaže, nisi slučaj za mene, ne znam, kaže mom ocu, ta neka doktorka, neću da je pominje, kaže, a on je razmažen, kao, a mažen, nisam ja, kako razmažen, dečko 25 godina sportista, najbolji student, uzoran džak, uvek dobar drug, razmažen, šta znači razmažen, kakve veze ima razmažen sa problemom sa kičmom, kad iskaču pršljavi i upredaju se nervi, znači, neće kaže, ne znam, dečko, stvarno težak se slučaj, nisam do sad imala, čao, nego, on je razmažen, to mi je jako povredilo, znači, ako nešto ne znaš, iako si dok, izvinite, stvarno čudan, da isto ovo nisam prilo, znači, treba osoba da ima i ljubavi, i znanja, i naravno da, eto, da stvarno ljudi da veruju Boga, zašto? Jer je Bog je najveći lekar i kad čovjek stvarno poželi da riješi nešto uz Božju pomoć, riješi. Eto. Od srca sve najbolje. Pozdrav mom velikom prijatelju Nešu Brđi i za godine puno podrške i ljubavi i za sve koji gledaju i njegova i moja videa, doktorke Dragane Cvejić, sve dobri ljudi koji žele da pomognu. I eto, sve najbolje svima.